se Ziza. Šta je ovo, ljudi moji? Vidi Zize, na zemlju ne ostaje. Kako slavi, kako? U Ziza, Ziza. Pozdravimo Zizu, onu ženu u plavoj majici, Hometovu. Tako, eno je Arnesa i Virnesa. I kuma, to je Zeta. To je gadno kad se ne bodi. Može, može. Prvi deveti se vidimo kod Hometa i Zize.